І подорожували, добродошли нового епізоду Майнкрафт Переживання. Данас що радить автоматську фарму пілетине та окремо епізоду. І я сам із меджу епізоду направив аквапут, тому що не самого лифт направити. І направив сам і шпар рупа, і так от, значить, видите. Значить, тут у мене нетер портал. Тут. Онда, тут сам. Тут сам часто ставлю саме ту, як то кажу, саме речі степеніце, да мені буде якось ліпше. Тут сам горе направив одну собу, тут мій кревет. І онда тамо сам іскопав рупу, я мені зна то не снимів. Тут сам іскопав рупу, ще одну. І це сам ставлю, і тут мій горе енвіл. Саме секунду. І тут мій горе енвіл. Так, да кремо епізоду. Так, тут. Значить, трачу мені ові матеріали. Да. І онда треба чу. Сам секунду. Значить, ако є на платформу. Ставить ćemo ovako ovdje. 3 i koliko dugačko? Nisam to vidio. Znači 3. Šest. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovako tu. 3. 3, e tako, znači tu će mi biti to. Znači, prvo će mi trebati jedan čest. Čekaj, da se ja sve to prebacim ovdje. Tako, i daj mi... pa pikak će mi vjerojatno najviše trebati, tako da... Znači, čest stavljam ovako ovdje. I hopper na njega. Tako. Onda. Cobblestone. Če mi se trebati. Stavimo ovako. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Možete trebati još prokopati. Ne znam, vidit ću. Tako, stavite. Onda dispenser ovako. Ovo ne mogu tu ući. Ok, tako bi trebalo biti, mislim. Da vidim. Da. Onda će mi trebati... Ok, znači... Ovo ovako. Ovako, dobro ovako, onda redstone. Tako, e sad treba će mi onaj još jedan. Za to će mi trebati redstone torčevi. Jedan redstone i, ok, znači treba će, jedan štik, jedan stik ova, a imam. Prvijek treba biti jedan blok. I redstone. Ovako.
Давай са два овако. Onda ovo popunit. Za sekundu. Da, ovo popunit. Tako. Treba mi još jedan hoper. Ne, treba mi još tri hopera. A, bože. Tako. Tri hopera, ne četiri. Da, ovako će mi trebati. Ja, kako ću sad pokupiti taj hoper? Sam ga pokupio? Ne, nisam pokupio, sam išao totalno drugo. A dobro, gdje mi je hoper? Pa vjerojatno upao ovaj hoper, bravo Nikola. Tako. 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 Znači, koliko vidim. Treba ću ovako, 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 ovako. Ovako, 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 ovako. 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 I tu lavu. Da. Daj mi to to. Evo ga ljudi. Završio sam, stanite sekundu samo. What heck? Aha, gore trebam sad, koliko što ja sam debil. Sad ću doći. Koliko sam kokoški napravio? Dvije u puno. Najs, to tako treba bit. Umrla ja. Pomakni se. Kako su glupe. Kad ovaj naraste, gdje će on bit? Sad kad naraste, kad ova naraste, dobit ću peletina, a kad oni će ljegati jaja i ta jaja će upast u hoperi i hoperi će dovesti u dispenser i dispenser će ih pucat. Ne treba ti više od toliko kokoša. Pa ne. Već ti to raditi sam. Pa ne treba. Ovako. Da maknem ovo. Tako, da maknem ovo. E, i da ovo popunim sad. Okej. Čekaj, da bi imel to to. I evo ga ljudi, to je to. To bi bilo to od ove epizode. Nadam se da ste uživali i pozdrav.